Pozdrav svima, evo nas u novom zadatku. Kada treba rešiti određen integral granicama jednaturi za koren iz x plus 1 po dx. E sad ovde ne treba ne parcijalna integracija, ono što prema zadacima, se nas sad radi sa metodom smene. Gledajte kako se ovo radi. Na primer, uzmemo da x plus 1 jednako t na kvadrat. Zašto? Zato što kada sad uvrstimo ovako, koren iz t na kvadrat, koren i dvojka se skrate i dobijemo samo t. I to je ono što je nama u interesu. Sada i dobit ćemo t kada uvrstimo tu, je li tako? A izvod, pošto dx, treba nam dx nekako da pretvorimo u odnosu na ovaj, na otu, dobijete, to je jednako 2t dt puta 2t dt. E sad ogledajte kao dx, a ovo kao ovaj koren iz x plus 1, jel' tako? E sad, kad ste vi radili metodu smene, onda vi morate paralelno i granice da menjate. Zašto? Zato što bi onda treba da da isti rezultat, ako radite metodom smene promenljivih, onda morate da menjate granice. Naprimjer, gledajte kako se to radi sad. Uvrstite jedinicu x plus 1, znači dodajte 1 plus 1, to je zapravo koren iz 2, i od ovde treba da stavite donju granicu koren iz 2, da biste ovo tu, da biste ovu granicu s ovim tu izjednačili s ovim ovde. A uvrstite 3 plus 1, to je 4, koren iz toga to vam je 2 i dobijete 2. Znači morate da menjate granice tako da dobijete, tako da izjednačite sa ovim ovde. I dobili ste izraz za integral koji se lako da rešiti. Evo ovako, pošto ova dvojka je konstanta, ona može da izađe ispred integrala, imate oko t puta t, to je 2 kroz, znači u granicama 2 kroz 2, to je zapravo t na kvadrat po dt. I sad imate, ovo je lako rešiti integral, imate 2 puta t na treći kroz 3 u granicama od koren iz 2, sa 2. Znači morate menjati granice da biste izjednačili sa ovom početnim integralom. Iz dve trećine mogu da izađu napolje puta t na treći granicama od koren iz 2 do 2. Ovo je sad već lako rešiti. Imate 2. Sad vi ne treba da ubacujete x plus 1, jer kad biste sad ubacili x plus 1 u ovo, onda biste morali da vratite 1 i 3. A to vama nije u interesu jer je teže uraditi. I onda samo uradite 2 trećine puta koren iz integrala. E sad umjesto t pišite 2 na treći minus koren iz 2 na treći. Da, jednako 2 trećine puta 8, ovo je u zagradi 8, minus ovo ovde dobijete 2 korena iz 2. Dobro, možete dvojku da izvučete ispred zagrade, dobijete 4 trećine, 4 minus korena iz 2. E, tako, znači, kad dobijete smenu promenljivih, onda morate da nađete te, ali i da menjate paralelno granice. Jer ne možete vi posle vraćati, dobit ćete ovako nešto te na treću. Sad morate x minus 1, onda 1, ide od 1 do 3, to bi bilo malo teže. A ovo, to je x plus 1, koren iz x plus 1. X plus 1. Da. E, znači tako se radi metoda smene promenljivih. I dobili ste vreme za ovo. Hvala što ste gledali, mislim da bi bilo to što se tiče određenih integrala.